Ja gledam jedan, nije se ženio, da je dobar, on bi se oženio. Sinoć kod trafiku i smejavne. Ja s takvi nisam se ni citele brisala. Ja sam brisala kova štrika. Moj brat je bil najljepši u gradu. Ne znam kako ga ne znam. A kaži mi gde, kad je kiša, tamo se slaviš? Pa tamo sam. A kad je ladno? I noge mi isto izmrznu. I posle kad peva toplo, ne nateknu. Da. A kaži mi kad je... Reuma, išijas, treba kad vetar duva da si kući. Kad je kiša da si kući. Kad je sunce da si kući. Evo sad, isto ko pati, on nije hlasno. Pa nije li ti vrućina se ovo jak? Ma, vrućina mi posle skinem. Ne mogu sutlja, ne valja, ja izgorišem cigaru. A kad krenem sutlja, lete. Kako ti beš ime i prezime? Dušica. Dušica? Vratko, nemoj samo na televiziju da me gledaš. Nema na televiziju. Nemoj na televiziju. Dobro. Ljopavice, Celjanke. Ajde, vidimo se, će dođem ponovo. Odeli ovo. Dogovoreno? Ideš ovo, a ono ti čerka. Ha? Čerka li ti ono jutro? Čerka bila da nas... Zajedno li živite? Da, tamo su sedele u tamo. Pa tamo ja ujutru dođem, ona mi napravi kafu u čašicu. I da onda vidim, nema turska kafa, družem da mi napravi ponovo. Ko? Pa ta u trafiku ide da mi napravi kafu. E, pa eto. Da ideš u freš. Pa to je bosanac ovaj put. Da. Da ideš obavezno i da mu kažeš. Važi? Pa kad je on tu, on ja ga ne vidim. On je video kod mene na portal. Aha. Na šta je portal? To je na internetu. Dobro, oni ne su vam kakavlja. Evo, na primjer, kažu su iz drugih gradovi da viš kakvi su ljudi, pomašu se. To baš pokaže svude isto. Pomažu si, na radio sam čula, kaže, ko nema penziju, ko ima malu, onda ne smemo mu hranu. A prođe li je tako neko da ti da neki dinar? Ili ti to ne prihvatiš? Ima, ja neću, ne potrašim mu. Ima neki, ti gam, ja sam za prazni puškar. Išla, rekao, šta ću sama vrućina, a ne mogu da nosim u kesu, mnogo ne mogu s jednu ruku. Uzeo malo sajno u džis i pod ovu u mesaru, duže malo s kaškavalji, zlasim. I neka gospodin izvedi iz kola, kesu. Čestitam praznik i izvolite. Na Marije, neko ne treba. Kao ona u kesu, toliko suvi, brat. Leda, neko hoće podredeniti mu se jezavu iz kina i tri perašte. Dabio ti, a? A, ne sam da li odavde, ne li doje. Ima, sam je, brat, priđe. Ima neka priđe, pita me da li mi je loše. A ima neka, gledate kao bilo. Imate gurnac. A neki se ismejavaju. A, ismejavaš. A, ismejavaš, ono jedna. Pa ja sad vidim sa štakom, rekao što nosi štakom. Ta grbina me boli, a? To se sve vraća. Ja ću valjda, meni je najputak da uđem, da se sredim i da se odmorim ovo. Meni valjda se prođe. Ja sad moram štakom. Kad si poslednji put u krevetu spavala? Neki put zamišljam. E, to sam se izvrnula, sedim i malo sam zaspala i kažem, ja ošte ladno, ovdje da klimo došlo. Jordan mi treba i onda se izvrni padno. A gdje je to bilo, tamo li? Tamo kod opštine, kod šupu. Bolje da ne treba. Ma, mnogo je to nezgodno, to poremeće, ja čekam to da se sredim. Ja posle u sobu nema ni da nosim štaku. Ja se vašim rabotim u sobu. Imaš 100 litre pa se uvatiš, a drug će na ulicu da se oblačiš, oblačiš. Ne je isto. Al krajnje vreme sam da se ovo. Ajde, vidjet ćemo se. Da vidim šta mogu da uradim. Stan je najvažnije toliko odavno neki kako neke ovo našim. Da legneš u krevet. Da, to mi je najvažnije. E, sad bo vesti socijalno, sad je bilo, kak neki ide u socijalno, ništa sam ja u socijalno. Ti se bre, građanka, pirođanka. Ja sam u socijalno išla i pre i sad. Išla li si u socijalno? Jesam i pre, sam išla u socijalno. I ništa, on je kao privremeni smeštaj i tu beše još nije bio ni maj mesec. Beše mnogo ladno, vetar, kiša, lije, ja sam kod posla na kutu. Ono, nisam gladna, ali šiba mi, ladno mi trsem se. Nisam mogla noge da se lijem.
i jedna kaže, sad ću da pozovem policiju i hitno, ne moram da se zvala, bre, mogu da hodam. Ona je nas zovnu, oni dođoše, rekao ne idem. I prođe vreme, ono ladno, ma niko da nisi u klobu da tu vede malo su gre. Sad ovod dođoši neki brašni par, kaže sad ću da pitam policiju negde da se smeste, ladno je. Oni odošu u programnicu, zato ti kaže ima neki ljudi, ja im ne tražim. Oni donesu se punu kesu, sa vama neko skupocena, kiselevo, ja ovo rekao sva da vratite. To kiša lije i ja niti ću da jedem, a mora da jedem. Ne, samo mogu. Tebi treba soba. Samo mogu kapu i toplu, ostaviše na klub. Posle dođe nekakav prođeš kamion, tebe neko mi malo dade, ja ga ostavim u bolnicu. I kaže, sad ću da idem pljeskavicu da ću da nesem. Ne, rekao, samo kapu mi donesem. Da pijem, kapa mi se pijem. Nemoj mu izgledu, nema da ga jedem. Posle mi donese jedan čokoladu na polutanku. I poslom na kraj, i dalje kiša lije, znaš. I na kraj, moj komšija iz gradu, bivšu gde sam stanovala, na Marinu sin, pozove, sin me četiri moje, pozove hitnu pomoć i policiju, zvao. I ja se divio, ajde, nema rekao. Ovo rekao, treba skloniti kod babu. Mi nosimo. A šta imaš tu? Pa voda i kišobran. Zabacanje. Kišam. Sve zabacanje, me ne mogu... Ajde, ja idem da te vodim tamo da pojedeš nešto i da popiješ kafu. Gde? Tu, kod Bosanca. A mogu da kupim za kasnem dede, malo pre sam jela sandvič kod Unu, tamo, čaršinu. Jedva da pojedem. Kafu mogu. Pa ajde, idi tamo kod nje. Ajde, ja ću dođu. Dobro. Kaži da sam... Ja ne vredi jedno sa drugom. Ja ti kažem i učesam. Nisam glad i sam neće da jedem. Ajde, ja idem ispred tebe, čekam te tam. Nego treba mi da spavam. Znam, jasno mi je. Se tražimo za spavanje. Da nađemo ovo... Da nađemo jednom da se sredim. Da se oblačim kao čovek. A ti štap imaš? Pa štap moram za sad. Zato što sam, evo ovo sljede, sad duži sam skinula teška. Voda teška, ja to ne mogu da nosim samo. Ajde, kreći.